Ružno pače. Kako je samo lepo u polju, leto u punom jeku. Žito se zlati, ovac zeleni. U Čestaru, na samoj obali jezerceta, jedna patka je sedela na svojim jajima. Bilo ih je 7. Uskoro su ljuske počele da pucaju. Iz 6 jaja izleglo se po jedno pače. Pi, pi, oglašavaju se redom. Kako mala slatka stvorenja, izgledaju neodoljivo. Majka patka im srećno odgovara. Kva, kva. Ali upravo u tom trenutku iz 7. najvećeg jajeta izleglo se ogromno, ružno mladunče. Majka patka se čudi. Izgleda drugačije. Perje mu je sivkasto i ima veće noge od ostalih pačića. Ali nema veze, voleću ga podjednako. Jednog dana majka patka je izvela pačića u šetnju. Sivo pače je bilo toliko ružno i razlikovalo se od ostalih. Sve životinje na farmi su ga ismevale i prozvale su ga ružno pače. Čak su i njegova braća i sestre govorila: Ah ti, ružno stvorenje, što te ne uhvati neka mačka. Tako izmučeno, ružno pače je odlučilo da ode i živi samo. Ne vole me, zato što sam ružan, jadikovalo je. Lutajući, stiglo je do velike bare nastanjene divljim patkama. Umorno i tužno, pače je tu provelo noć. Ujutru su divlje patke zurile u tek pristiglog gosta. Što si ti ružno pače, čudila se divlja patka. Ali to nije ni važno. Pridruži nam se. Sledećeg dana došli su lovci i rasterali patke puškama. Ružno pače je ostalo samo i nastavilo da luta. Jedne večeri video je jato ptice kako leti iznad njegove glave. Bili su to prelepi labudovi. Oh, voleo bih da sam kao oni, pomislilo je. Lutalo je pače, sve dok ga nije dovela pred kućicu jedne bake Oluja. Kako nije dobro videla, starica je pomislila da je ružno pače zalutala guska. O, kakvo iznenađenje! Nadam se da će nositi mnogo jaja, govorila je starica. Stavila ga je u kavez i svakog jutra je proveravala da li je njena guska izlegla neko jaje. Kada i posle nekoliko dana nije pronašla ni jedno jaje, stara gospođa je izbacila ružno pače. Odlazi, nisi mi ni od kakve koristi. Došla je zima. Pače nije imalo gde da ode. Vreme je odmicalo i zima je bila sve jača. Pače se plašilo da će umreti od hladnoće i gladi. Jedne noći iscrpljeno pače je zaspalo na mrazu. Našao ga je jedan čovek i poveo ga svojoj kući. Zahvaljujući dobroj nezi, ružno pače je postalo snažno i zdravo. Deca su se sada igrala sa njim, ali su često bila gruba i zato je ponovo odlučilo da pobegne. Utočište je našlo u bari među trskom. Tu će ostati dok ne mine zima. Konačno je došlo proleće. Ogrejalo je sunce, a pače je raširilo svoja, sad već veoma snažna krila. Među trskom, u vodi plivala su 3 prelepa bela labuda. Odleteću do ovih kraljevskih ptica. Pače je uskočilo u vodu i pohitalo da im se pridruži. Ali šta ako mu se i oni budu rugali zbog toga što je ružno? Pače je pognulo glavu i ugledalo svoj odraz u vodi.
Bio je to prelepi labud, a ne ružno pače. Kakvo iznenađenje! Tokom zime pače je izraslo u divnog belog labuda. Ostali labudovi su doplovili do njega i protrljali vrat o njegov kljun u znak dobrodošlice. Konačno je shvatio da on nije ružno pače, nego beli prelepi labud. Tako je pronašao svoje istinske prijatelje.